baš sam srećna što smo sad pogledali, dobro smo igrali. Uradili smo sve ono što nam je trener zagrađivali smo, igrali smo dobro odbranu i to nam je i pomoglo da pobedimo. Meni mnogo mi se sviđa kakvu energiju koju je cela ekipa imala. To je u stvari jedan od razloga koju smo pobedili. Stari igračice nam mnogo pomažu, pričaju nam šta treba da radimo i nismo se baš prijateljili sa njima. I to mnogo pomaže u igri. Oni nam sad krenuli su da nam veruju više i da nam daju te minute i pasove da bi mogli igramo.